Ljudi, sada ćemo da pitamo Leng prave srpske reči da vidimo koliko on zna naš srpski jezik. Te neki koji stvarno ne znam. Dobro. Ajde, šta su čvarci, to je najlakše. Ne znam. Čvarci. Čula sam nekad, ali ne znam stvarno. Ali šta misliš, šta pogađaš, šta je to otprilike? Dobro. Šta su šokje? Dobro. Šoku. U šoku. Šta je kajmak? No, pojma. Šta je ajvar? A što me pitaš samo pitanje koje ja ne znam? Dobro. Šta je džezva? Džezva, jebote šta? A čezva? Džezva. Ono, sa vodom, ono. jel? Bravo, hvala Bogu da je nešto pogodila. Idemo dalje. Šta znači dušmanin? Nikad nisam čula. Nebitno. Šta je jugo? Jugo? Da. Pa ono, jugo, zapad, to. Ne. Dobro. Mislim, jugo kao ono, gore, dole. To je desno. jug, a